prvi put sam u Pirotu, nisam bio, ali sam prolazio. Služio sam vojsku u Rašku, pa sam ovdje imao jednu trebicu s kojom sam se zabavljao i to sve. Život predstava, da, jedna mala mini autobiografija, malo iskarikirana na neki način zbog neke vezine tkiva, u kojoj se ljudi prepoznaju, pričamo o ljudima za koje niko u životu niko nije čuo, ali publika stekne utisak da ih poznaje. Tako da, to je ta predstava života. Ja bih mogao knjigu da napišem o svom životu, tako da imam jedno 10 sati materijala gdje je sve nekako vezano za moj život, odrastanje i tako dalje. Kad kažem težak, mislim siromašno skroman, a to ostalo ćete vidjeti na predstavljenju. Ovo stvari će vam biti jasnije onda kad pogledate tu predstavu, odrastanje s babom i dedom. Vraćamo se u 1980. godine gdje objašnjavam kako je to bilo ranije, a kako je to nažalost danas. Kažu ljudi da je komedija zapravo najteži žanr. Meni nije, jer Balkan kao Balkan je pogodno tle koje nikada duhom neće ne iščezala. Tako da poredio bi jug Srbije, centralnu Srbiju i bosanski humor za najbolji humor koji postoji na kugli zemaljskoj. Jako je teško biti sam na sceni kad jedno 250 ljudi direktno gleda u tebe očekivajući nešto smešno ili poučno i tako dalje, pa onda evo poruka za vaše gledanje, nemojte mnogo nešto da očekujete od mene zato što vi onda to pravi neku presiju i onda znaš, ali je teško, teško. Vremenom, evo, 14-40 godina, imam 40 godine, ali 14 godina se bavim profesionalnim poslom, nikada nešto nisam doživeo da sam negde, ne znam, kiksnuo ili da sam negde neke probleme izbio, uvek smo super svi. Znaš, ja sam ti iz jedne radničke klase, beogradske jedne porodice, odrastao u suterenu s babom i dedom, i onda iz tog suterena sam krenuo da plivam ka nekom potkrovlju u Novom Sadu gde živim sa svojim suprugom i ekstremno je tamo. Interakcija je u mom slučaju uvek dozvoljena, čak i nekad iscimam publiku, da se tako izrazim, da pričamo, da pevamo, da znaš, nekad izađemo na ulicu, podigramo kolo, dakle svi nešto odlepimo, znaš, opustimo se, kažem, ja sam ti onako ortak za stolom, razumeš, sa ljudima, oni se prepoznaju ti nekim mojim pričama, saosećaju se sa tim, tako da nije strano da možda, eto, večeras u toku predstave izađemo ovdje na vaš divni jedan plato, pičemo neko kolce pa se vratimo nazad, razumeš, i sedemo, popijemo pivo posle, znaš, to je prosto, znaš, tako je.